Vi i dalje verujete u slobodno tržište, ja u liberalni kapitalizam. Ja verujem. Konzervativni Amerikanci bi vam rekli, kada se uporedi Amerika i Evropa, da Evropa upravo zbog intervencije države, upravo zbog te socijaldemokratije, nikada neće stići produktivnost Amerike i nikada neće stići kvalitet života kao što je u Americi. Konzervativni Amerikanci to kažu. Oni su u velikoj zabludi. Ja lično, mislim, ja sam sada nisam pouzdan svedok, ali sam bio i jedno i drugom društvu. Ja mislim da je kvalitet života u Evropi veći nego u Americi. Da je stepen ugodnosti života, a u mnogim sektorima nije to produktivnost mala. Pa na kraju je nemačka autoindustrija bila zgazila američku autoindustriju. Jer Detroit pao, a BMW otišao gore. E, sad dolazi istok, dolazi Kinez, dolazi Japanci. Meni je žao, meni je lično strašno da Evropa, koji je kontent, koji izgleda većinu onoga što se smatra znanjem, dok Amerika se posle Drugog svjetskog rata nije preko odliva mozgova i preko Manhattan programa imala to. Pa svi ti koji su napravili atomsku bombu, oni su izbjeglice iz Evrope. E i sada Evropa ima impotentan podnos prema Americi, ljudi odlaze u Ameriku i odlazi ljudski kapital. I to je tajna Amerike dokle će biti. I to je tajna Amerike što ljudi iz Evrope odlaze tamo.